Pa Staljin recimo je pobio, verovali ne, evo sad ću da vam kažem jednu šokantnu vest. Staljin je za vreme njegove vladavine pobio preko 2000 ljudi starijih od 2000 godina. Od 2000 godina u Rusiji. Aha, šta ako ti... Šta ako ti Jel kažem? realno? Da, on je Ima poubio sve spisi, žive. imaju spisi. On je poubio sve žive, koga je stigao.